Dobro, ajmo, grisine. Gde si, zverko? Ljudi koska. Berni od njiha. Ajde. Daj mi! Šta će biti mirno 10 minut? Ja dobro? Kako je lepa! Pa još nije ni krenula, kako može biti dobro? Kako je lepa! Ti za južnu kosku? No, neću da jedinu kosku. Grizinu. Pa šta, nemaš ništa više? Imam, ne bih sam čekala da se nisam pravila njeno.